Drugi puta sam naletio na tebe. Slušaj, znači, prvo izmeriš jedan metar. E, da. To. I onda uzmeš stolicu i skočeš na nju kao na devojku. Aha. Ali se, prvo se zaletiš, moraš i da imaš zalet jedno, dva, tri metra. Može? O, realno, soba nije to. Šta soba nije to? To ne, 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 koliko imaš metara u sobi? Ne znam. Majsko, napravit ćemo nešto za taj polo, ajde. Znači sad priča. Slušajte, lajkaj, braćo, stream, idemo, idemo, braćo! Još 2000 lajkova! Kaže, skip svi, čemu, brate? Evo, jedna bomba za povratak. Jebote, ovaj, dobre, dobre, ovo je bomba koja nema povrede. Dobre, dobre, ajde. Ajde, evo, probat ćemo, čekaj. Ajde, ajde, dobre, dobre, nisam se povredio, dobre. Dobre. Ne, nisam sjebao ni stolicu ni sebe, dobro. Lajkaj, braćo, stream, idemo, idemo, braćo, udarite taj lajkić. Udarite taj lajkić. Loša bomba jako, jebi ga. Jebi ga! Dimo kako će brat raditi. Nemoj da se zezniš samo. Kako mi lepa ova majica, a? Pite koliko je jedan... Cringerija, brate, frizura je slomila. Šta nije? Loše, loše, loše. Ponovi, loše, ovo je stvarno jako. Brate, isto sam kod ti. Nisi, ti si samo skočio na gligavac. Moraš onako sa hajpom, ko na ženu. Skači da. Majko ti. Dobro ćeš od mene. Umrijeć, i cepa majku. Rekao majku ti. Skakao se. Evo, da li ima da dobro ne. A usijem pa će stvarno. Nema! Laš. Nima. Ostavim Instagram, brate, možda bude follow brzo i idem dalje. Ajde, ja slomio si. Lajkite, brate, stream, idemo da još 2000 lajkova. Šalim se, dobro je bilo, nemaj, brate. Ja još goru radio. Možda ni, brate. Evo, stavio sam babo, brate, pa možda bude follow večeras. Ljubite, brate, vidimo se, ljubite, brate. Sve najbolje. Ajde, živim. Ćao, ćao.